Palim live. Što ti još ispariš ovo? Dobro veče. Ja došao sam da obiđem jednu tribinu, jedan narodni protest koji se odvija na Slaviji, u Mitićevoj rupi takozvanoj. Ovde su se okupili neki ljudi i pozivaju sve ostale da dođete, pošto protestuju majke Srbije. Ove, reče, pomaže Bog. Da. Šta je vas motivisalo da ovde se pojavite večeras? Podrška. Podrška majkama, podrška principu majke. Podrška, slažem se sa, apsolutno se slažem. Jer ovde jeste poenta upravo u tome, jel tako? Dakle, neka majka je rodila i našu, kako se zove, predsjednicu. Jeste, umišljena, dobro, nema veze. Smatram da je nju neka majka rodila, tako, ali očigledno majka koja loše seme zemlje ostavila. Jel tako? A mi ovde branimo neku majku koja dobro seme možda zemlje ostavila. Prema tome branimo taj stav materinstva, branimo taj stav. Svaka majka ima pravo da voli svoje dete, da ga vaspitava na svoj način, da u skladu sa svojim tradicijama, naravno, slobodno, što i u redu je, ovo je sve okej, okay, po meni je ovo jedna pobeda tog principa, zato što, jer nema veze da li se niko nije pojavio, da li neko razumeo ili nije. Kako kaže Srbije, Hristov i raduje se smrti, jel tako? Apsolutno se slažem sa tim i saglasan sam s tim, podržavam sve. Smatram da ovo, iako se neko nema veze, da li se neko pojavio, ovo nije politički ništa, ovo nije nikakva mržnja, ovo nije nikakav protest neki loš, ovo. Mislim, ovo je realna jedna situacija gde mi sama gospođa ne bi dozvolila da nekog njenog Igora vaspitava, naziva svojim imenom kako hoće ili radi što hoće s njim, ili tako. Ona ne bi dozvolila, nije ga rodila. Nije ga rodila, ne bi dozvolila. Dakle, šta tu nekome nije jasno, ja stvarno ne znam. Ali podržavam ovu situaciju i imam jednu poruku da za predsednika da mu kažem, ako je već predsednik, tako se osjeća i izjašnjava. Molila bih onda gospodina da izvrši svoj posao, on je tu da štiti, čuva ustav, a ustav čuva i štiti prvenstveno majke, prema tome on ne treba da ostane imun i hladnokrvan na ovakvu situaciju. Puno pozdrava i srećan u rođendan. Eto, toliko od mene. Hvala. Jel ima još neko nešto dalje? Pa evo, ja ako mogu da ponovim, opet da kažem, pozovem ljude da dođu. Evo, ovde smo stvorili jednu lepu slobodnu zonu, mikrofon je otvoren za sve koji imaju da kažu što imaju da kažu, a ove drugi koji nemaju šta da kažu, pozivam da dođu da podrže ove koji imaju šta da kažu. Ja sam ovde zato što podržavam majke i ovde sam zato što želim da od ove zemlje napravimo što mnogo bolje i da promenimo sistem pre svega način da taj sistem radi za nas. Absolutno. Znači, mi ne možemo da živimo van sistema, nama treba organizacija društva. Trebaju nam i majke. Ali je pitanje ko donosi odluke i na kakav način i pod kojim uslovima. Konkretno ja se zalažem znači, za tu neposlednu direktnu demokratiju, slobodno društvo, zovite kako god hoćete, ali to je jedno društvo u kome svi odlučuju o najbitnijim stvarima koje su bitne za opstanak naroda, za opstanak zemlje i tako dalje. U ovom današnjem sistemu jednostavno nismo u mogućnosti da to imamo zato što vidimo da eto tu jedan potpis može da promeni kompletno ove istoriju i sve ono što jedan narod posjeduje. Tako da se borim apsolutno protiv toga, protiv autokrata, protiv tih nekih umišljenih likova koji su negde u svom bolesnom umu ukapirali da mogu tako da vladaju drugim ljudima i tako dalje. I da apelujem na sve da malo promenimo i tu terminologiju, znači oni nisu nikakvi naši vladari, oni su naša administracija koju mi plaćamo, koja treba da radi u našu korist i koju mi plaćamo, koja treba da radi u našu korist. I, ovaj, i to je ono što je prosto i jednostavno, kao da imamo neku firmu, na primjer, kao imamo firmu i sad zaposlili smo pravnike, ekonomiste i tako dalje. Međutim, vremenom, i mi ih plaćamo i onda vremenom shvatimo da oni ne rade za nas, nego da rade za neku konkurentsku firmu, još čak i neku multinacionalnu kompaniju i tako dalje, a mi ih plaćamo i zapošljamo. Znači, ovde, otprilike, ako mogu nekako slikovito to da objasnim, mislim da je to ovde problem, da imamo to.
umednu administraciju koja je odrođena od naroda i koja sprovodi mere i donosi zakone koji nisu nešto što se nama sviđa. Znači, to su neke stvari koje se većini ne dopade. Znači, se ja sad neko ko je ono kao meni se ne dopada, ne, ja nisam usamljena u tome, većina ljudi nije zadovoljna ovakvim životom u Srbiji, tako da, pogotovo ova tortura i represija koja se u posljednje vreme nama tu prikazuje, gde se mi sudaramo s jednim zaista onako obezljuđenim sistemom i ljudima, obezdušenim ljudima koji jednostavno zaboravljaju svoje nadležnosti i tako dalje i ponašaju se bakato i svakako. Da vam ne pričam sad o svim tim našim sudaranjima sa tim misijanim glavama. Tako da evo, ja vam poručujem da dođete, pozivam pesnike, muzičare, pisce, sve ljude dobre volje koji imaju šta da kažu i žele da se pridruže ovoj borbi za jedno bolje, pravednije, humanije, ljudskije društvo. Možda svoje sobstveno dete. Eto, to bih vam poručila. Za svoje sobstveno dete. Za svoje sobstveno dete. Svaki dan od 4 do 10 smo ovde, izvolite, dođite da se družimo, da pričamo i da... Nas tri, dana. Kao tri praseta. Pametno ne treba sve. Pričati. Posebno ja prase. Sve naše prijatelje, ona nije drage, prase, posebno ja prase. I rođake, i sve ljude koji nas poznaju, dođite. Ajte, pokažite da vidimo koliko nas poštuju. Dobro. S obzirom da je Facebook počeo gadno da zeza, da ne objavljuje, to jest, da jednostavno ne deli. Ja ovo snimam, ovo, eto, kao zato što sam sad naišla, znači to je Slavija Mitićeva rupa, oni su se malo ovde zaukli, ne vidi se baš, ja bih preporučila da siđete malo dole, jer se ne vidi, a ko će da kampuje ovde? Neće da kampuje niko. Neće niko, dobro. Mi nećemo da se mučimo bespotrebno. Da. Sad neko treba da svoje zdravlje žrtvuje, da spava ovde noćas da bi demonstrirao šta? Jednom bešćutnom gradu, bešćutnom gradu, jel? Mom divnom, nekada obožavanom Beogradu koji je postao bešćutan. To bešćutan znači bez osjećanja, jel? Pošto morat ćemo da učimo hrvatski, očigledno, kako su... Ali hrvatski čuva mnogo, u hrvatskom više srpskih reči. Čuva srpski, slažem se, ali bešćutno nije naša reč, ovaj grad je postao bešćutan. Šta sam htjela da kažem? Dakle, znači ovo smo ovde, da ne bismo pravili haos, tu stavljamo stvari, da ne budemo neuredni i tako dalje, neće niko tu spavati, ali ćemo sutra biti ovde. Znači prostor je osvojen, prostor je zvanično je prijavljen skup, znači svako ko dođe, on ne samo da je regularan, jel? Znači, da, ne treba dalje, ništa da brine. Da je... Ništa ne treba da brine, nego čak smo se danas dogovorili, divna jedna ekipa je poslata tu četvoro policajaca, mladih ljudi. Ja rekao, baš mi je drago što su mlade ljude poslali da nešto nauče, jel? I onda smo se dogovorili da sam ja u njihovom priručniku za policiju pročitala da je njihov zadatak da obezbeđuju ostvarivanje demokratskih prava u smislu da obezbeđuju skupove ne da ih zabranjuju, nego da čuvaju bezbednost učesnika skupa. Da. A da svako ima pravo u demokratskom društvu da izrazi svoje mišljenje, makako nepopularno, bilo i van nekakvog, kako se ustalila ta ružna reč, mainstreama i tako dalje. Znači, sutra od 16 do 22, prek sutra od 16 do 22 dođite, potrudit ćemo se da ovde krenemo, kažem, i sa nekim javnim tribinama na političke teme, jer ovo zaista jeste politički skup u najširen smislu reči, jer politika, reč politika potiče od reči polis, polis je grad. Znači, ovo što se nama sada dešava, je pitanje, hoćemo li mi ostati građani, u onom izvornom smislu reči građani, znači slobodan čovjek, čovjek koji ima pravo da uređuje svoj polis, da, kako se dogovori, ili ćemo pristati na status roba. Jer ako prođe sve ovo što se zove kršenje Ustava, u to spada i Kosovo, ali nije samo Kosovo pitanje, pitanje je hiljadu, Kosovo je došlo ovde, u sred Beograda, smo mi obespravljeni. Mi smo imali, znači, jedan skandalozan slučaj. Ja sam se stvarno naježila, nisam mogla da verujem da se to dešava. Dakle, pre 4 dana, ne znam koliko ste otpratili, na Twitteru je jedan od zvaničnika Austrije, zvaničnika, vi znate da Twitter sad ima, maltene, ono, kad objavi neki zvaničnik neke zemlje, to je kao nekakva zvanična politička, jeste. Zvanična politika, što je katastrof. Čovek je objavio, kaže, hoću da se skloni, prevodim bukvalno, tweet njegov,
ja mislim da treba da se taj ovaj spomenik toj Milici Rakić u Tašmajdanskom parku, koji je žrtva NATO bombardovanja, skloni, kaže, immediately. Psi, čovjek je napisao da se spomenik Milici Rakić, devojčici koja je poginula na noši. Na noši. Neka on sklanja spomenike u svojoj zemlji, ne, a nas neka on se... A koji je razlog što je to, zašto to hoće? Zato, ne, nego zato što mi sad treba da idemo ka Evropi i ka NATO, nećemo da te neprijatne stvarčice tipa poginulo dete, to... I pazi, ali pazi, čovjek je upotrebio reč immediately, momentalno da sklonite spomenik. Ko si ti prijatelj? Ko si bre, pa neko ko je odlučio da se... Da, možda ćemo da isklonimo i spomenik u Šumaricama, pa to će malo da... Ne, ali nije pitanje ko je on. Ko su oni, to nam govori, bravo, spomenik u Šumaricama, ali je pitanje reakcije nas kao građana ove zemlje i pogotovo je pitanje reakcije naših zvaničnika. Oni su morali na tom Twitteru istom, ili ne znam ni ja čemu se to već radi, najoštriju notu protesta da upute u ime nas, građana Srbije, koji ne dozvoljavamo da se nevino jedno dečije biće koje na noši poginulo dete na taj od tri način godine skrnavi i vređa. E, tako je. To sve nas, građane Srbije, vređa, bez obzira koje smo nacionalnosti, tako bi trebalo da bude, a pogotovo Srbije, jer ovo je država Srbija. Ja to stalno ponavljam, u Ustavu broj 1 tačka piše Srbija je država srpskog naroda i svih ostalih koji njoj žive. Znači, šta ja ovde radim? I ovo je poslednja nedelja mog javnog angažmana. Ako, dragi moji sugrađani, dragi prijatelji, se ne odazovete ovakvoj jednoj, kako da kažem, inicijativi, to znači da je moj trud uzaludan, to nije vaš problem, to je moj problem, ali ja ću, mislim, zaista ne treba čovek da, mora čovek da drži u krajnjoj liniji do sebe, znači, ako i ovo nije poziv, ako vam nismo napravili mogućnost da dođete, da svoje lične muke iznesete, da se dogovorimo, da vidimo šta da radimo. Onda ja ne znam šta da radim. A moj lični motiv, samo izvinim, zbog ovoga. Šta ja u stvari radim? Ima jedna pesmica, dečija, koja kaže ovako. Zakleo se bumbar u cvet i u med, da će na livadi da napravi red. Neće tu da vršlja od sad bilo ko, ni zeka, ni jaga, ni moza, ni vo. Zom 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 zom. Nek znaju i stranci, žirafa, zebra i los, svakoga ko pase ugrišće za nos, za nos, za nos. Zom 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 zom. Bravo. To vam je pozivnica muzička. Okej. Nešto sam htela još da ljudi s ljudima raščicim. Znaš, sad to već idu neke priče. Sad kaže ovo udruga organ. Sad tu kao neka služba organiza. Ljudi, mi smo ovde došli ljudi slobodni. Niko od nas ovde nije član nikakve stranke. Mi se borimo za Srbiju, borimo se za naš narod, ne interesuje nas nikak. Za našu decu. Da, sve te dečje bolesti smo odavno prošli. Ja vam kažem, znači ja se borim za sistem u kom neće oni svi postojati, u kom će postati čovek koji se poštuje, ceni, čije se mišljenje uvažava. Znači, kogoda je. Eto da poručim ovo. Čak i neki moji prijatelji vani, već 1000 godina komuniciramo i sve i znaju zašto se bore. I vide koliko radimo. I ti si udvaj. I ja sam, znaš, kao ljudi, prestanite više, izađite iz tog tripa, oni svi hoće da vi budete u tom tripu, da neko vama nešto... Ne, mi smo ovde došli slobodni ljudi. Ne, mi smo ovde došli. Ako se osjećate tako, dođite i vi. Evo, to, mi smo slobodni, ovde smo obezbedili ovaj playground, kako ja kažem, imate slobodu da dođete, da svirate, da pevate, da slikate, da šta god želite da radite i na koji god način smatrate da možete da podržite borbu za jedno bolje društvo, za majke, za prava žena, samohranih majki i očeva i dece i svih onih koji se bore za živote, bukvalno svoje, koji su ovde mnogima u Srbiji odavno već uništeni,
zbog takve jedne bolesnog sistema praktično, koji više ne zadovoljava potrebe ljudi 21. veka. Znači, osvestimo se, 19. vek je vreme kada je stvoren ovakav sistem. Mi to više ne možemo, da to je nešto što nas koči. Mi ne možemo da se razvijamo kao ljudi. Pa oni ni neće sistemu. Da se mi razvijamo kao ljudi. Mislim, sad se spremaju roboti. Sad... Uslove da zato smo mi ovde. Znam. To sve počinje. Ako se budemo izborili ovih nedelju dana, evo, to je dovoljno samo stiče. Da se omasovimo i skupimo, mi znamo korake koje ćemo preduzeti, blokade i tako dalje. Znači, ostavka predsednika vlade Ane Brnabić. Zašto? Da. Zato što nismo zadovoljni stanjem u školstvu, a ona je odgovorna za ministarstvo prosvete. Zato što nismo zadovoljni stanjem u policiji, a ona je odgovorna za ministarstvo policije. Zato što nismo zadovoljni sa stanjem u zdravstvu, a ona je odgovorna za ministarstvo zdravstva. Ona sebe smatra odgovorna. Zato što ne, ona je po ustavu odgovorna. Da. Nije ustavno tu došla. Ona je umišljena. Pusti to sada. To je nebitno. To je nebitno. Znači, mi smatramo da ta osoba... Ne može da donosi kogod odgovor. Daje. Da. Predsednik vlade, nismo zadovoljni. Padaju vlade u svim zemljama sveta. Pa šta je ovo? Sveta krava, mislim. Šta, o čemu se radi? Znači, sveta digitalna krava. Sveta digitalna krava. Videli smo kako administracija funkcioniše. Ne znaš od kaosa gde ćeš. Napučili sve ove javne službe. Svi primaju plate džabe, a ti si kao digitalno, ne možeš nijedno pravo da ostaviš. Luda kuća. Jednom reči, ovo je luda kuća. E, i majke su rešile da prolećno spremanje se desi ovde. Ali treba nam vaša pomoć, odnosno vi ste te majke. Jedan čovjek ne može ništa sam. Tako je. Ne može ništa mogu sam. Mogu ja nešto da kažem? Izvolite. Ima jedna divna priča od naše... Samo da, izvini, mogu se prekinuti. Znači, ovo je Suzana Lazarević, Maja, majka koja pretiče štrajku i glađu, je li tako, ako se ovo ne desi? Ne. Marija Mihajlović. Mi podržavamo majku. Podržavamo majku koja štrajkuje i glađu. Ali u suštini, većina ljudi u ovoj zemlji gladuju, tako da... Tako je, ništa ona znači, to nije. Ne, ovo žena je rekla do smrti gladuje, znači ustav je taj. A mi ovde smo se složili, nas tri, podržavamo ženu zato što to je jednostavno po ustavu i pravo. Znači, ne mora nikuda dođe. Dovoljno je da ovo zna predsednik i on to tako mora je. Da ovaj... Mora. Dobri, ja ne bih volala nikuda umre od gladi, zato što on ne može da se izbori da umre, za svoje majka, pravo. On je rekao za našu decu, prema tome ako je to rekao i da živi, da će život za Srbiju, znači ako je neka tamo žena koja je državljanin ove države, koja je rodila troje deca, znači a on je odgajila. To izgledala. Tako i odgajila, rodila nije bitno. Onda je on dužan da stane na stranu kao neko ko se osjeća i živi kao za Srbiju i osjeća se predsednikom. Znači on je dužan da je ovaj ustav samo njega da isprati i da uradi šta mu je činiti. Pa to mu je jedini posao. Njemu je to jasno. Znači, njemu je to jasno. Da. Nama je to jasno, mi smo ovde da to podržimo. Mi smo ovde da to podržimo. Da, kad smo pročitali ustav, shvatili smo ko je glavni. Ovde nismo mi jedine mame. Čitajte. Da. Tako je. Dobro. Marija Mihajlović, čuvena džez pevačica koja može da radi gde god hoće u svetu, ali je ostalo ovde. Dobro, da. Nebitno, to je moje propisanje. Pa jeste, kako nije. Bitno je... 10 godina se već borim za ovo čemu bitno sada pričamo. Tako da to isto moramo i protiv toga malo da se borim. Znači nije bitno šta vi radite u svojim životima i koje su vam profesije. Znači bitno je da smo svi ali je bitno da uložite svoje vreme. Da se mi svi tu zajedno organizujemo kao ljudi. Tako i je. Da pokrenemo jednu pravu iskrenu i svoju ljubav. Da. Ajme da damo jednom muškarcu reč, izvolite. Moje ime je Dušan Rosić, ja nisam majke, imam... Ja sam otac jedne maloletne djevojčice. Jedne buduće majke. Jedne prekide, da. Moja pokojna majka, spomenut ću je, ona je bila prava majka koja je podigla mog brata i mene, kao i ova žena ovde što podiže samohrano. Vaspitala nas u duhu pravoslavnom i tim putem bih želeo da vam ispričam jednu priču od oca Peđe, samo ću da ga citiram. Kaže, bila dva goluba i našli su se negde na grani iznad kuće koja je gorela. Jedan golub je stajao dok je drugi odlazio do jedne barice i uzimao svoj mali kljun par kapi vode, odlazio do te kuće koja je bila ispod njih i prosipo po tom požaru, ne bi li ga ugasio. Kad bi se umorio, vratio bi se na tu istu granu i taj drugi golub koji drža ovako ruke u džepovima, pita ga i kaže, kaže, pa šta ti misliš da ćeš ti to par kapi vode da ugasiš požar?
I on ga onako gleda, čuti mudri, kaže mu, neka nema veze, ali znaće se jednog dana na koji sam bio stran. Samo sam to tebe kažem. Da. A molim vas, znači ako možete, nemojte da budete kao ovaj prvi golub, jer svako to vaše malo nama znači svima, ne nama ovdje, ovima da, koji sedimo, da, nego i vama. Te SMS poruke, ti lajkovi, ovo nije video igrica, ovo je realan život. Izađite iz stana, pokažite svoje nezadovoljstvo, dođite ili smrdite u kući, sedite i nemojte posle da se čudite kad vam Kosovo bude došlo u Beograd. Svako dobro vam želite. Da. Bravo. Evo, ja ću bravo. Da, bravo. Ja ću da dodam ovi, da su ljudi danas izašli iz kuće, ali da prošetaju po Keju, pored obale reka, znači ja nisam mogla da prođem ovi, bukvalno da se izborim koliko je naroda, mirno šeta, da liže sladoled, debeli, znači većinom, da, to nije ni za šta, ono, tako da... Žive ako... u iluziji tog fiktivnog sistema monetarnog, yes, koji je isto potpuno pukao, to vidimo već sada, i neće još dugo moći tako bezbrižno da sede po kafićima i kavanama, jer neće jednostavno imati više novca to da... Da, pa, znači, najbolje da sve lepo pukne pa da se završi. Ove, evo, ja se nadam, mi ovde da sedimo ispod jednog drveta. Mi se trudimo da to bude ipak kontrolisani kaos. Da, to neki bi voleli. Jeste, veliki reset njihov, nego da mi napravimo naš srpski reset. Imamo reč, imamo razgovor. To jest, ali ja se iskreno bojim ovo što je počelo sa bankama. Pa neki ljudi razmisle o tome, onda nemoj da dođu na proteste, nek idu, nek šetaju. Što se tiče priče sa bankama, to je nama najavio Klaus Schwab odavno. Kad priča? Da vas ja obavestim, dakle, na inauguraciji Joseph Biden bila je Lady Gaga sa bedžom. To oni ste govorio, I insist to bombard Belgrade. Lady Gaga, dakle, sa bedžom iz filma Igre gladi. Dakle, ovo sve što se dešava je priprema za Igre gladi. Za Igre gladi, potpuno je jasan proces, znači to sad krah banaka, ti ostaješ bez para, ja ti stavljam socijalni kredit, dajem ti, moraš da budeš ovakav da bi ti dao pare, to je sve davno u literaturi opisano, to se zove priča o velikom inkvizitoru, najgenijalnijeg pisca ikad, Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, nađite, ima separat, znači, iz dela braća Karamazovi, priča o velikom inkvizitoru, kaže, stavit će pred vas dilemu, krst ili hleb. Krst nije sad da li si vernik ili nevernik, to je nebitno, krst je pravda, istina, sloboda, ljubav, znači, biraj, hoćeš to ili hoćeš hleb, i oni hoće da te stave u priču o velikom inkvizitoru. E sad, mi Srbi imamo tu sreću da živimo u jednoj preplodnoj zemlji, u kojoj nikad niko nije bio gladan ako hoće ovoliko da radi. Prema tome, ide proleće, ide zelje, koprive, baštice. Bolje vam je da se bavite nečim konkretnim, nego da buljite u internet virtualne svetove. Da. I da čekate krah banaka. Da. Banke vas neće nagraditi. Da. A baštica, majka Srbija hoće. Ja bi, evo, iskoristila priliku, pozovem ljude na ovaj... Za našu decu, da. Na ovaj mirni... Ovo je za našu decu, ako protest to... i tribinu, da može, mogu da se razmenjuju ideje, da ne bismo ostali koliko može stane ispod ove jedne šljive, možda nije šljiva, ali... Možda je to ta naša šljiva. Da, znači ispod jedne šljive na Slavi, molim vas, dođite, nas bude što više, a ja bi, evo, pošto je Dušan ispričao priču o golubu, ja bi da dodam, mi smo ovde većinom, jel tako, Srbi, a Srbi je Hristov, raduje se smrti. Ne, a Crnogorci su isto uglavnom većinom Srbi, kako ko, ali u svakom slučaju, ajde, kažemo Crnogorci, i Davic, kaže, stoje dva Crnogorca pored reke, u kojoj se neko davi. I kaže, jedan njemu, koli vidite ovo? A što imamo, ajde da šjednemo. Tako da to je isto, izgleda su ovi naši ovde u Srbiji većinom Crnogorci, znači ništa, sede i uživaju, a baš ih briga što tamo neko crpe. Pa cetinje de dinje, to jeste naš nije problem. Nije, znaš, razumem ja ljude, svako ima svoje probleme i mi imamo posle s jednim neosvešćenim plepsom, u stvari, kad malo bolje pogledamo, koji je naučio da živi u toj jednoj hipnozi tog totalitarnog sistema i vidimo da ovde nikada komunizam nije ni izašao iz ljudi, iz glava ljudi, a pogotovo tih koji se navodno predstavljaju kao neki donosioci odluka.
poruka. Znači, mi nama predstoji jedna korenita promjena društvenih odnosa. A pre svega promjena odnosa među nama samima. Tako je, bravo Marija. Znači, međusobni naši odnosi, naše poštovanje jedni drugih, uvažavanje mišljenja itd. itd. Znači, jedan normalan ljudski odnos moramo da uvedemo kao u naše društvo kao nešto što je normalno. Znači, to bi bila neka naša normalnost. Tako je. Srpski reset. Tako da vas pozivam na to. Nova da normalnost. Rad, mislim, nova znači, stara normalnost. Ne morate vi ni da dođete, niko ne mora nigde. To je, znaš, bitno je da se malo ljudi ono sami. Evo. Pozdrav. Aj. Dođite ljudi, znači 7 dana da se pravi, ili tako? Da. Još 6 dana. Eto, prilike da se malo, da razmenimo mišljenje, da podržimo jedne druge. Tako je. Imate priliku. U našim imate mikrofon, imate scenu, imate koji su pravedni i jedini cilj je da živimo tako, bolje. Pozdrav, čao! Pozdrav, čao!